Pirotskim maturantima 19. maj ostaće u najlepšem sećanju. Tačno u podne 500 pirotskih đaka završnih razreda srednjih škola. Maturantskim plesom zaokružili su sa sigurnošću najlepši period u svom životu. Nasmejani sa malo treme, ali srećni što su deo ovog međunarodnog projekta, upijali su svaki trenutak deleći ga sa svojim drugovima, roditeljima. Bilo nam je veliko zadovoljstvo, ovo se dešava jednom u životu i ove događaje će da se pamte čitavog života. Spremali smo se veoma dugo, već celo polugodje se spremamo i bilo nam je veliko zadovoljstvo. Završavate školu i odlazite iz Pirota svako sa svojim željama, ali u kakvom vam sećanju ostaju srednjoškolski dan? Ostaju nam u lepom sećanju, bilo je mnogo lepih trenutaka, nažalost nismo mogli duže da se družimo zbog korone, ali s kojima se družim nastavit ću i posle škole. Mnogo nam je brzo prošla ova školska godina i sve 4 godine stvarno mnogo brzo i baš nam je krivo što se tako brzo rastajemo. Bilo nam je jako zanimljivo, plesali smo, vežbali smo ovo nekoliko mjeseci i bilo nam je baš drago, nekako ispunjeni osjećaj dok smo šetali i dok smo plesali, stvarno je bilo čarobno. I ostaće nam definitivno u najlepšem sećanju do kraja života. Definitivno će da ostane jer ipak srednja škola je najlepši period našeg odrastanja i da, sigurno ćemo pamtiti. Tako je, mislim. Tako, mi smo 2 godine proveli zbog korone kod kuće ili online u školi, tako da gledamo sada u 4. godini da sve to nadomestimo, da kažem. Tako da sada se svi lepo družimo, igramo i baš, evo, meni lično je jako drago što smo plesali, moja generacija, što smo šetali, tako da to će nam ostati u sećanju i jako mi je drago. Maturantska parada je međunarodni i najpopularniji omladinski projekat u regionu. Srbija se 2005. godine priključila, a Pirot se pridružuje 2 godine kasnije. Pokrovitelj ove manifestacije je grad Pirot. Gradonačelnik Pirota u obraćanju maturantima poželao im je da uživaju u svakom trenutku, jer ovi trenuci ostaju za ceo život. Ja zaista mislim da su to lepe uspomene za završetak godine i žao mi je što neki gradovi u okruženju i u Srbiji nisu učestvovali ove godine. Bili smo mnogo brojni, da tako kažem, u proteklim godinama, ali smo mi rešili da deci Pirota ostavimo tu tradiciju. Ovo je 15. generacija koja pleše. Nažalost, 2 generacije nisu plesale zbog COVID-a i verovatno žale zbog toga. Ali te male uspomene će im sigurno ostati. Mnogo je važnije da čestitamo i bakama i dekama i roditeljima i naravno samim maturantima uspešan završetak srednje škole, da im poželimo da upišu fakultete, ali i da im poželimo da se sa završenim fakultetima vrate u Pirot i da razvijamo naš grad. Da, mi dodeljujemo studentske stipendije za deficitarna zanimanja, dodeljujemo mnogobrojne jednokratne pomoći studentima, na različite načine pokušavamo da ih vratimo u Pirot i kroz finansiranje sporta, razvoja infrastrukture, otvaranje novih radnih mesta, ali na njima je da odluče. Ja im želim da završe fakultete i da se vrate u grad, da ga učinimo još boljim, jer mladi su budućnost. U Pirotu je uz čuvene Štrausove note plesalo 500 maturanata. Do sada je plesalo više od 7000 dece u Pirotu.